ove godine uvek sa nama Marko Janketić, čije uloge obožavamo i čijim se novim ulogama veoma radujemo. Imamo čast da on otvori treći Bašta Fest. Dobro večer svima. Veliko mi je zadovoljstvo i čast da sam ovde večeras. Kao što je rekao Jovan, on je rekao plamen, ja bih rekao da je ovde uloženo puno ljubavi, entuzijazma i bez toga ovaj festival ne bi postojao. Danas kada se festivali kulturne manifestacije gase, oni su smogli snage, ne samo oni, nego čitava ekipa mladih mladih ljudi da naprave ovaj divni festival. Ja vas neću mnogo gušiti, odmah ću da otvorim. Dakle, Bašta Fest 2016. proglašavam otvorenim.